Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Aktivizacija. Od 5. do 7. augusta u Novom Bečeju održat će se 4. Adrenalin park, tačnije vikend ekstremnih sportova. Tim povodom smo danas u naš studio pozvali Aleksandra Dujina ispred Udruženja građana Centar za razvoj psihofizičkih i mentalnih sposobnosti građana. Aleksandre, dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan, hvala na pozivu. Ja bih voljela kada bi krenuli od priče kako je sve ovo nastalo, koja je bila prvobitna ideja ovog Adrenalin parka koji, eto, već ove godine će biti organizovan 4. put. Pa da kažem da neka inicijalna kapisla organizacije je bilo saradnja klubova, Nijutsu klubova borilačke vištine Nijutsu, tradicionalne vištine iz Japana. Bila je pomoć našem istoru iz Rejna koji je bio 100%, pardon, sad i dalje slepovid. Ima porodicu od 3 maloletne dece i bio je jako teškoj finansijskoj situaciji. I takođe i stan koji je dobio od opštine Zrenjanin je bio skoro da se oduzme. Tako da je prvi Adrenalin park koji je tako bio osmišljen da pomognemo njemu u organizaciji da skupimo 100 više klubova učesnika da bi skupili finansije i sa nekom peticijom koja je na kraju uspela. U razgovoru sa gradonačelnikom i sve nas je podržao, tako da smo uspeli da taj stan ostane dalje porodice da koristi u zdravlju i veselju bar išto naredno 9-10 godina i finansijski smo mogli, jeste neka manja suma, mislim da je bilo oko 30.000 dinara smo donirali Slavoljubu i njegovoj porodici. E, sa kojim sve klubovima sarađujete? Od početka pa do sada taj broj klubova stvarno se povećava. Što sam rekao da je taj neki inicijalni deo počeo iz Nijutsu klubova iz Novo Bečeja, Bečeja, Zrenjina i Novog Sada. Sad se širi i dalje, tako. U Zrenjinu imamo klubove saradnike Nijutsu klub Buđinkan Zrenjinin. Imamo klub Realno Aikido Sveti Nikola, gde je naš sensei Zoran Rotić. Ove godine je počela priča isto iz Zrenjina za saradnju Jeronačkog kluba preko naše prijatelja Zorana Tapovičkog. Doće nam iz Mađarske za ovu godinu na Vode Zaron UF Federacija Runilačka, što nas jako iznenadilo, jer ljudi treba shvatiti da je jako teško ovako nešto organizovati, posebno u delu gde se ne plaćaju čak ni putni troškovi. Znači, svi ti ljudi i ta ekipa koja dolazi iz Mađarske da vodi Zarona naš adrenalin kamp, nemaju plaćane ni putne troškove i bukvalno sve radimo u taj neki humanitarni deo za ovo dvoje dece ove godine što doniramo. Dalje, iz Nobeče je osim mog kluba, Nijutsu kluba u Novom Bečeju, imamo još paintball klub koji je mlad, sad se formirao i radimo našu promociju ovde sa nama i drago nam da oni sarađuju, dosta je atraktivna veština da što više ljudi privučemo na kamp. Iz Staro Bečeja to je Buđinkan dođeo klub Stari Bečej. Iz Novog Sada je Satori Nijutsu klub Novi Sad, tu nam je Epic alpinistički klub iz Novog Sada. Iz Selenče imamo Nijutsu klub Selenča, naravno, isto Nijutsu klub. E sad da smo još nekako promašili, Runilački klub iz Staro Bečeja, izvinjavam se, on je do sada nas podržavao 3 godine, jako smo zahvalni, to je Neslozi i Runilački klub Posedon. Nažalost, ove godine nije mogao da nas podrži u ovome zbog privatnih sadržaja koji ima angažmanu profesionalno, tako da nije mogao da nas podrži, ali eto, Zok je sredio da nam dođe ekipa iz Mađarske, da nam taj deo Runilački sredi. Što se tiče zmajarstva, to je aeronautički klub iz Novog Sada, to su Sale i Boža koji nam isto pomažu, što je isto jako teško nešto organizovati i biti u okviru te organizacije, posebno sa letom motorizam i zmajem. Ne znam da li sam još nekog izostavio, nadam se da nisam, jer stvarno je veliki broj klubova koji dolazi i radi ovo, bukvalno da ne prima niti jedan dinar, nego bukvalno njega košta da dođe, da bude deo organizacije, da radi, da bi pomogli to dete. Slavoljub Epifanić, osobu koju smo pomogli, naše kolegu iz Rejna, on će ove godine raditi, bit će u delu masaže. Tako da će biti tri vrste masaže koje će jedan voditi Zoki, to će biti Suđoki Reiki, Slavoljub će voditi relaks i dubinski relaks i Sabolč iz Temirina, isto koji drži svoju privatnu ordinaciju, će doći i radit će kiropraktiku. Njemu smo jako zahvalni, jer ovo su jednostavno neke delovi, nazovimo je tradicionalne masaže ili medicine,
koje se inače dosta skupe u praksi, da se vi time posećate, kažem, da odbila ste zbog svog zdravlja. Tako da će on isto raditi to humanitarno i neće naplaćivati ništa u okviru kampa, odnosno naplaćuju se karte i boravci koji dolaze za ovu decu. Da, ovaj ima mogućnosti za kamp verziju, znači da neko boravi u okviru kampa, da isprova sve te aktivnosti, a ima i mogućnost za pojedinačne aktivnosti. Neko, na primjer, koji je u prolazu pa žele da se oproba. Tako. Znači, 5. 6. i 7. to je petak, subota i nedelja, avgust je u pitanju, humanitarni vikend. Ove godine pomažete Kamberović Saši i Filipović Mini, oboje su iz opštine Novi Bečej i oboje maloletne dece su obolele od cerebralne paralize. Tako. Zašto ste odlučili baš njima da pomognete ove godine? Ta odluka je interna među svim klubovima, jer kad su mene pitali, ja sam rekao da nemam prava da odlučujem sam i nisam, ja sam u smislu organizator ovoga kampa, Adrenalin kampa, ali svi klubovi istorije imaju pravo glasa i da se pitaju da li možemo i kako možda pomognemo. Predložili smo Sašu Kamberović i Filipović Minu, pošto je dosta redak slučaj, znači bolestica, obolenje cerebralne paralize i veliki je stepen oštećenja, to je 100% su jedan drugi oboleli od te bolesti. Teška finansijska situacija jednostavno zahteva da jedan roditelj nonstop bude pored deteta, tako da se ne mogu pukuli sami sa i pomoći. Istorijima sam predložio stanje i složili smo se da oba deteta pomognemo ove godine. I mislim da to fair, da ne možemo mi nikog da delimo koju koje situaciji teži, a svakome svoja muka najteža, naravno. I zbog toga smo se odlučili za oba deteta, za ovu godinu. Kada su ekstremni sportovi pitanje, u čemu će sve moći ovaj zainteresovani da se uprobaju? Šta ste za ovu godinu pripremili? Kamp, pa izuzetno veliki broj aktivnosti, što na jednom mjestu, bukvalno u Srbiji, niko još nije organizovao, baš zbog toga što je takva neka organizacija bi koštala, mogu slobodno reći, više miliona dinara, ali pošto su ovdje entuzijasti koji se bave filantropiji i humanitarnim radom, cene su takve da bukvalno, ne mogu reći smiješne, ali za obrocima i sa kamp smještajem i sve aktivnosti da prođu su stvarno više nego niske cene. Od sporta koji prolaze, možemo krenuti sa letenjim motorizam Zmajem. Krećemo njega zato što je on jedini koji nije u okviru cene kampa. Znači, svaki... posebno se naplaćuje. Da, posebno se naplaćuje jedna aktivnost 1000 dinara, ali letenjim motorizam Zmajem na toj visini i taj pejzaž koji neko ko doživi stvarno je nezaboravan. Prvo šok adrenalin koji krene, a posle ta slika on ostaje dalje u glavi do kraja života. Mislim, za 1000 dinara tako nešto doživeti i opet to dodeliti tom detetu samim tim doživljajem, što jeste neki osnovni koncept ove priče, to je da svi dođu, da se provedu sa nama i samim tim pomognu tu decu. To je ta neki, nazovimo ga revolucionalna ideja kojom se mi sportisti bavimo, da tako nešto ljudi angažujemo u okviru humanitarnog rada. Zaista dvostruko zadovoljstvo. Tako je, tako je. Od letenja Zmaja možemo početi sa Zaronom u Tisi. Ove godine vode UEFA Federacije Mađarske, dolaze nam 3-4 instora koji će raditi Zaron sa našim gostima u Tisu. Zaron se radi pod punom opremom ronilačkom. Vodit će se Zaron koji se vodi pod dnu Tise, se vodi 2-3 staze sa užetom gde ide individualni Zaron sa instruktorom ronjenja. Na koje dubine? Pa ovdje variraju dubine, ali mi ne želimo da nešto da rizikujemo, jer bilo šta, želimo prvo 100% sigurnost svakog našeg učesnika, iako potpisuje saglasnost da ide na svoju odgovornost na sve delatnosti koje radi. Ukoliko su nam lica maloletna, prilikom prijeve tražimo saglasnost roditelja i staratelja da bukvalno budu prisutni na tu na kampu. Dubine koje se vode su nekih 4 do 5 metara. Znači, to mogu reći za nekog dela kao neki ronilac početnik, tako, smo svi prošli neku osnovnu školu ronjenja. Sam doživljaj ronjenja nije u dubini. Znači, to jednostavno, nemate percepciju dubine, ali to je jednostavno drugi svet oko vas. Gde nema zvuka, nema priče, sva signalizacija s instrumentom je preko prstiju, znači pokazuje se ili preko stiska, dodira i tako dalje, se komunikacija vrši. Jednostavno je doživljaj koji se ne može opisati rečima. Tako postavljam to za sve preronjenje, sa instruktorom se pređe, tako je, ta signalizacija. Jeste, znači sve što imate
Prvo se prvobitno znači se vrši obuka odevanja, pošto je malo specifično i odeća koju nosite i oprema, dobijete sve informacije, to je neku delu intro zarona, koja ima sve objašnjeno, tako da svako ko krene za zaron je prvo obučen za to, instruktori koji rade, postoje savez i licence koji moraju da imaju da bi to mogli da povedu i da odradi. Jednostavno, gledamo da svaka disciplina koja se radi, u tome postoje klubovi koji imaju instruktore sa licencama i koji su odgovorni za tu delatnost. Prvo i zvanično nam je bezbednost svakog našeg učesnika. Kada su slobodne aktivnosti na vodi u pitanju, tu ste pripremili još nešto za ovu godinu? Za ovu godinu nadamo se da će nam biti još dodatak i slobodnim aktivnostima i jet ski, to jest vožnja sa skuterom, tako, da vidimo i ako budemo mogli da organizujemo i da se oprobaju skijenje na vodi. To smo imali na drugom kampu, kad smo organizovali. Prošlom kampu smo morali to da kažemo, da izbacimo zbog nesigurnosti organizacije, odnosno veliki nam problem prolazak čamaca na reci Tisi, to jest naših građana koji voze i malo su, needukovani u smislu organizacije kad je neke određene signale da tuda ne mogu da prolazi ili ne smiju zbog naše bezbednosti, pa smo onda zbog bezbednosti naših učesnika to izbacili da ne bi bilo došlo do povređivanja bilo koga. Tu je još i streličarstvo, paintball. Streličarstvo nam drži, izvinjavam se, Bertold iz Bečeja, to je naš streličarski klub, hvala što mi se upomenuo da to moram da obavezno da nam pomenemo. Berti dolazi iz Bečeja, to je streličarski klub Bečej, inače olimpijski, mogu reći, isto imaju jako izrasne i vrsne strelce. Oni će držati disciplinu streličarstvo. Biće lukovi, znači, od početnika pa do, kažem, nekih jačih težina koje mogu da probaju i ljudi da razumiju da streličarstvo ima mnogo više disciplina i olimpijskih disciplina i oni što zovu bear, znači ogoljeni luk, tradicionalni rikrv, zakrivljeni i tako dalje. Paintball će nam raditi i naši nobičeci, ekipa mlada. Znači, isto će se mogu probati, isto imaju opremu, zaštitnu kombinezone, a za paintball znaju svi šta je, tako da im neće biti teško da uđe šumu da se to probaju. Posle imamo alpinistički poligon, jako interesantan, malo fizički zahtevan, to je prelaziti nekih 4-5 određenih tačaka gde se morate popeti neku visinu od 8-9 metara. Nije naivno, malo neko se uplaši, ali instruktori su sve, znači svaku prilaznu tačku je instruktor koji dolazi sa opremom koju vi krećete, pre vas opet, pre pod samom polaskom ide briefing, da se ljudi objasni da se ne more plašiti, da se ne hvataju za uže kada prolaze preko Kurijskog mosta, da se ne pričaju i novi, tako dalje. Uglavnom imaju se 4-5 tačaka na alpinističkom poligonu, to je da se popnu gore, Kurijski most, prelaz, to smo gledali u mnogim filmima, specijalna linijska, prelaze vojnici, kad se hvate dole sa pužetu, hodaju, prelaze. Posle toga se prekinju, pošto idu sa niže tačke, odnosno sa više na nižu, to je skok, gde su na užetu vise, skok, hvataju jedne metalne lutre i onda se penje opet gore. Tu ide prevlačenje preko užeta, gde su opuštene, bukvalno leže, prevlače se i onda na kraju ide zipline. Znači sa nekih 90 metara idete na 0 metar, ali opet svaku tačku instruktor koji brine o vama da se ništa loše ne može desiti. Pa gledajući ovaj program, zanimljivo je, to meni je nepoznato, slackline, šta to podrazumeva? Slackline je i meni nešto što je nešto nepoznato. Video sam, probao sam jednom, dosta interesantno. Možemo nazvati jednom ekstremnom sportskom veštinom koja je veza između gimnastike, ne mogu reći alpinizma, ali pre bih rekao gimnastike, hodanja po užetu koje je više šire, ali toliko elastično da se može postaviti na bilo koju visinu među dva drveta, totalno je bezbedno. Naravno, na slackline će biti isto jedan instruktor koji će biti iza pritiskog dela da vam objasni. Povređivanja ne može nešto puno da bude, zavisi visine koja se postavlja, mi nećemo ići iznad pola metra, tako da čisto se probaju, da ljudi vide malo svoje gimnastičke sposobnosti i malo kako im deluje koordinacija. A tu je, eto, kobanje, gađanje tradicionalnim oružjem, šurikena i bodeža. Pa da, to smo organizovali od prvog kampa, jer ljudima bilo interesantno. To ti već možda malo poznatije, tako? Pa da, to mi da, to da ne kažemo svakodnevnice. Znači, to je proizvešto iz ninđuca, odnosno bacanje zvezdica, poznati kao šurikeni. Nama na drugačiji naziv poznat, da ne zalazimo sad baš u tematiku ninđucova. Tu smo bacili, jer dosta je bilo ljudima atraktivno to da se isprobaju, da kobaju bodeže, eksere, šurikene, zvezdice, čak smo probali sa sekirama.
naravno u delu koji je uvičan samo za to, zbog nekog rikošeta ili bilo čega se nešto ne bi desilo pogrešno. I mogu reći da, su dosta kamperi se tome oduševili i da su dosta čekali red to da probaju. Na koji deo aktivnosti ćeš ti biti ove godine zadužen? Da li to možda trening samoodbrane? Obzirom da će biti predavanja o preživljavanju u prirodi, o ishrani, o pružanju prve pomoći. Tako je, znači probamo da u okviru ovog kampa gde nas naši gosti provode, da vršimo neku malu edukaciju, a to je pružanje prve pomoći je u jednom danu koje vrše lica koje bukvalno imaju licence da rade obuku naših doktora kojima je neophodno da imaju tu licencu za pružanje i obuku pružanja prve pomoći. A drugi deo su naši momci koji su iz pripadnici naših specijalnih jedinica, vojske i policije, nećemo dalje, neka ostane na tome. Oni su po tom pitanju još najbolje obučeni da nas neke osnovne detalje daju, mogu dati o ishrani, to jest životinje koje mogu, koje ne mogu. Naprimjer, ako se vidi neki leš, da li se može jesti, ne može se jesti. Biljke koje možemo, prelaze preko reke, voda kako se može pronaći, i opet zavisi u regionima geografskim kako i šta. Jako interesantna obuka i mislim, nije to sad neka obuka, nazovimo ga neki info deo od dva sata gde ne možete nešto puno naučiti, ali u svakom slučaju čuti realan neki deo koji se uči od ljudi koji tome stvari jeste i od toga žive. Ovo jeste relativno nov i zanimljiva ideja koja je to. Neki način i jeste zaživjela u našem gradu. Koliko su Novobečejci zainteresovani? Ili su to uglavnom ljudi koji dolaze iz drugih gradova? Kada pričamo o kamperima koji učestvuju? Pa, nažalost, ne mogu pohvaliti sebe i svoje Novobečejce, jer učesnika kampa je bilo negde oko 20-25 na kompletnom boravku od dva dana, od kojih je jako mali broj posjeni iz Novobečeja. Znači, građani Novobečeja nismo imali veliku podršku manje više u nekom informativnom delu, kojem sada vi jako pomožete. To vam jako stvarno zahvaljujemo, jer nismo imali pristup ovo što nekim elektronskim medijima gde možda proširimo ovu priču, iako se ovo dešava već 4 godine. Znači, nije jedna godina, nego već 4. put to već radimo. Nadam se će raditi još 4.044 godina, da god neko zaživi i posle nas da to nastavi da radi. Bio je manji odziv. Prošle godine smo organizovali jednu svirku, humanitarnu rock svirku, gde su nam došli 4-5 bendova, lokalnih iz opštine Moje Beče, ne samo iz Novog Bečeja. U parku nam bila svirka, u kafiću Baby Blue, i tu smo malo povećali broj, sa neki 5 na 10 učesnika. Ove godine također ćemo to isto raditi, jer u petak večer je predviđeno za neki skup, bukvalno gde će se okupljati ljudi, informišemo i šta se dešava, idemo na večeru i posle večera ima ta humanitarna rock svirka gde ćemo uz flyere još malo, još plus dopunski informisati naše građane da dođu, jer ne znam, verovatno je neka prva indikacija prema nekom humanitarnom radu, nažalost, i do sada je bila pronevjerana, tako da kažem. Mnoge su fundacije koje su radile i čim se neko sad današnje vreme kaže da spomene reč humanitarno, više se vodi kao negativna konotacija nego neka pozitivna. Dosadašnji naš rad naišao je neko opravdanje. Prošle godine je Trak fondacija, koja deluje Virtus nagrade, bili smo nominovani, znači mi ne znamo ko nas je nominovao, bili smo na dodeli u januaru ove godine, dobili smo nominaciju za dodelu Virtus u Trak fondacije za razvoj filantropije i humanitarni rad u 2015. godini. To je priznanje na nivou nacionalnom, to jest Republike Srbije. I to nam je jako drago, drago nam je smisla, nešto smo mi zadovoljni da neko vidi naš rad, to meni stvarno ništa ne znači. Znači me tome što kada prilazimo nekome da pitamo za sponzorstvo ili bilo šta, da možemo imati podršku, da vide to nije da mi uzimamo pare za nas, nego da bukvalno svaki jedan dinar ode tom detetu, u ovom slučaju ovo dvoje dece, Saši i Mini. Volela bih kada bi u par reči predstavio i Ninđucu klub, tačnije Budnjika, dođe Novi Bečej, od kada postoji, ti si tamo trener, je tako? Tako je. Klub sam osnovao 2002. godine, da kažemo, ne registrovao kao Budnjika, dođe Novi Bečej, kao ovo naše udruženje građana. A ipak si sa razlogom tako odlučio da ga ne registruješ, o tako? Pa, sa razlogom iz jednog što je to tradicionalna boračka veština, znači, gde se nalaze na velike prepreke, zato što se ne vidi kao sportska veština i samim tim je marginalizowana i finansijski i zakupom sale ili bukvalno bilo čega. Znači, nemamo neki vid podrške u radu sa decom ili uopšte sa momcima koji nam dolaze. Jer kod mene u klubu postoji ili kurs samoobrane koji traje 3 meseca i
trening ninjutsua. To je tradicionalna japanska ratnička veština koja ne može imati sportsku klasifikaciju jer nema pravila. Znači, kao što je na bojnom polju ne može niko reći stop, nemoj da mu bodeš, tako isto i ovde na ulici. Zbog toga mi ni ne radimo, niti se klasifikujemo kao sportskoj veštini. Mnogi roditelji mogu reći da su se postavili svoje djece to pitanje neke fizičke aktivnosti, da opet dajemo naglasak da je uvek bolje imati bilo kakvu fizičku aktivnost nego sedeti kući pored kompjutera. Baš i po tom pitanju gledamo da razgraničimo neku ponudu u klubu, tako da smo preko zime malo kohezini, baš smo u sali na stopnom trenizima, kada grane sunce, proleće, leto, svi članovi opet prolazi pored nas i streličarstvo i paintball, ronjenje, alpinistički deo i tako dalje. Poznamo djecu jednostavno da se odvoje od tih monitora, jer verujte mi, motoričke sposobnosti mladih danas i pre 10 godina ne možemo da poredimo. Znači, neka komparacija blaga bi bila da jednostavno ne mogu da rade kolut napred. Pokušaj i proboj zakobaju se kao neke male kornjačice i padnu po strani. Znači, jednostavno, mora se dati naglasak na neki taj rad sa decom, što je kod nas prevashodno. Ono što smo pričali, roditelji pitaju da li imate druženja, takmičenja i tako dalje. To je ono što je ta neka marginalizacija kod nas gde nema takmičenja. Ne može dete da ode da osvoji zlato na nekom takmičenju. Naša poenta cele priče je da umjesto tog zlata koje mogu da osvoje stave na grudi, mi želimo da to srce ostane zlatno u grudima. Evo, neka na tome ostaje. Sada uraditi neku ravnotežu psihofizičku, je li tako? Pa da, znači uglavnom se daje naglasak na psihofizičkoj stabilnosti. Stabilnosti, da. Tako je, znači da jednostavno to dete sazreva normalno. Prvo, znači ono osnovno što je, to je poštovanje, što je u nekoj japanskoj tradiciji jako rigorozno. Znači da se zna odnos i trenera i učenika i tako dalje. Ne zalazimo uopšte neke privatne delove, ali kod nas, to jest kod mene u klubu, pratimo dosta i u prosveti kakvi su. Znači, trening njemu treba da, ne da je neka obaveza, nego da je nagrada. Nagrad za njegovo dobro školovanje, nagrad za njegovo dobro zdravlje i tako dalje. Ako dete to tako prihvati, mnogo će bolje napredovati i sazrevati. Koliko imate polaznika, koliko su novopečeni zainteresovani za ove veštine? Ove godine smo radili u toku januarske raspusta u saradnji sa srednjom školom Novi Bečej, sa opštinom i mesnom zajednicom Novog Bečeja. Radili smo program besplatnog kursa samoobrane i posle tog projekta je stvarno povećan sada broj, koji je sad broj negde oko 15 do 20 članova u klubu. Projekat je jako dobro došao neki odziv, tako da kažemo, neki 20-ak učesnika. Nije nešto velik broj, ali verujte mi, današnja neka ciljna grupa mladih od 12 do 17 godina, to je izuzetno dobro za opštinu Novi Bečej. Ti možeš se pohvaliti neki klub u Novom Sadu i Beogradu, a ne u Novom Bečeju. Projekat je bio osmišljen tako da prolaze prvo informativni deo, u kojem opet roditelj igra jako veliku ulogu u nekim zakonskim protokolima u samoj samoobrani. Deca su totalno dezinformisana, znači po njima je ok da posjeduje pepper spray, da posjeduje taser, bokser i tako dalje. Znači jednostavno pri pitanjima pre samog kampa smo polazili i razgovarali sa decom, oni su svi rekli da mogu. Čak smo i neke roditelje pitali, ja lično, da li je to dozvoljeno, negde oko 70% roditelja je reklo da devojke mogu da nose pepper spray i da momci mogu da nose taser u džepu. A to je inače krivično samo nošenje, a ne korištenje, to je samo posjedovanje, ne korištenje. Tako smo neki informativni deo, briefing, tu su prolazili isto kurs prve pomoći kojom se nam pomogli naš dom zdravlja i doktor Aca Svilangać koji je održavao besplatan kurs, veliko smo mu zahvalili na tome, gde su oni jednostavno videli i uporedili neke slike sa filmova, serija, igrica ili bilo čega i videli da u stvari to nije samo guranje, pumpanje srca, sevenje lakta, jedno su vidjeli na pravoj lutki kako se to pruža i obično prilazak doktora na nekom nesrećenom licu. I treći deo je sadržao bukvalno kurs samoobrane koji se sastoja iz veštine ninjutsua i nekih drugih, ali kažemo, krav maga, ruska sistema, gde smo kombinovali, jer za mesec dana, odnosno neki 15-20 treninga, ne može se neko učiti nekoj veštini, nego čisto nazovimo je životinski instinkt. Znači, na prvu loptu kako da reaguje u određenim situacijama, vodili smo ih u zatvorni prostor, znači, kažemo, neku kafansku situaciju. Eto, sad za mlade, nego se dešava se diskoteci u kafiću, gde neki udarci nisu ostali primenljivi, niti vrsta samoobrane. Bili smo napolje na ulici, bili smo u sali, jer svaki jedan aspekt fizički ili psihički drugačije i deluje na čoveka. Znači, u mračnoj ulici, kada se neko zaskoči,
Ako vam to niko nije do sad priredio, ne možete očekujete svoju reakciju jednostavno. Ako niste spremni na to, teško kao da neće blokirati takvu neku situaciju. Pretpostavljam da i dalje primate nove članove i gde vas mogu naći svi zainteresovani? Koliko često imate treninge? Trenutno sada smo u avgust mesečne pauze zbog Adrenalin parka. Od 1. septembra kad krene škola krećemo i mi sa treninzima. Treninzi se održavaju u maloj sali u sportskoj hali rekreativni centar Jedinstvo, subotom i nedeljom. Nažalost, imamo te termine, neke vikend varijante, ali ne možemo, pošto je malo veći broj klubova u sportskoj hali. Trenutno smo subotom i nedeljom od 1 sat treninzi, 2 puta nedeljno i naravno preko leta smo i na Dolmi, na Keju i više smo u poravku prirodi nego što smo u sali. Uvek je otvoren upis člana, jer u Ninđucu postoji određeni neki program koji se prolazi, tako da je nebitno da li neko krenuo sada ili za mesec dana. On je jednostavno uvek otvoren i uvek očekujemo obe ručke, sve mlade dođe da se probaju i nadam se da to svidi da probaju malo Ninđucu treniraju. Ja bih se sad vratila na temu Adrenalin parka, to je vikenda ekstremnih sportova. Ako možemo da spomenemo neki cenovnih aktivnosti tih kamperskih usluga. Naravno. Kako će se to ove godine realizovati? Naravno, znači uvek je zamišljeno tako da bukvalno cenovnik koji je sklopljen, da bude u okviru kampa samo za kampere. Naprimjer, dvodnevni boravak. Znači, za oba dana, gde oni prolaze sve aktivnosti, se naglašamo zmajarsku dela, odnosno letnim motornim zmajem, on se uvek plaća za učesnik kampa je 1000 dinara. Ko nije učesnik kampa, može da leti cena 2000 dinara. Znači, zato je spuštena ta cena kampa zbog TDC. Boravak u kampu, 7 restoranskih obroka, znači dobija sandvič za doručak, nego će biti bendek za doručak ili šta je organizovano. Smeštaj, 7 obroka, sve discipline, 2 dana, znači po 2 puta prolaze sve discipline, cena je 40 eura. To je više nego simbolična cena. Jako smo je spustili, bukvalno da se pokrijemo da bi došlo što više učesnika, kako bi što više pomogli mini Saši. Postoji opcija 2 dana da se prolaze sve discipline, bez obroka cena je 30 eura. Jednodnevni boravak u kampu i 3 obroka i sve discipline, to je 30 eura. Isto jednodnevni boravak, da kažem, u kampu sve discipline da prolaze, bez obroka, je 20 eura. I može se na samom kampu da dođe, da tu i kažemo, naglašamo sve na Bečejce, naravno sve, i okolina na Bečeja, koga nas zagleda, samo neka dođu. Bukvalno će biti organizovane cene svake aktivnosti pojedinačno. Znači, neko može doći 2 dana sa hranom bez hrane, 1 dan sa hranom bez hrane, i ili da proba pojedinačnu aktivnost. Jedina mi je, znači, naglasak to što, znači, ko nije platio za jedan ceo kamp, onda zmaj ide po duplo ceni, jer nam je u interesu da što više ljudi dovedemo u kamp, da vide da jednostavno to dožive, jer uglavnom se ponavljaju učesnici koji su bili prošle godine, dolaze i ove godine i uglavnom dovedu to više ljudi sa njima povuku, jer ta neka pozitivna kampanja od vrata do vrata, od usta do usta, je nam pokazala da me u stvari dovodi najviše učesnika. A što se tiče prijava za kamp, da li je potrebno ranije se prijaviti ili eto, dovoljno je da neko dođe 5. augusta pa da se prijavi, da želi da učestvuje? Prijave može se prijavljivati na našoj Facebook stranici, Adrenalin park Novi Bečej, gde smo javno stavili, postavili, bukvalno imaju i sam program, satnicu kod dešavanja svakog dana, imaju moj kontakt telefon, mogu se javiti ili na telefon putem SMS poruka ili na Adrenalin park. Stranice na Adrenalin park Novi Bečej, na Facebook stranici, mogu pustiti poruku da se prijave. Ne mora se ništa prijavljivati unapred, mogu i taj dan doći na sam park da se prijave. Jedino naglašavamo, pošto imamo mogućnost nekih desetak šatora za kampere, smo spremili koliko neko nije mogućnosti da nabavi sebi šator, da nam najavi, onda je poželjno minimum 3 dana ranije da nam se javi kako bi ispunili tih 10 šatora, dobio što više ljudi kojima je to potrebno i neophodno. Mi ćemo u okviru ove emisije danas podeliti neke akreditacije, tako? Tako je. Imat ćemo 3 pojedinačne aktivnosti koje možemo organizovati, na primjer, da se na našoj Facebook stranici, Adrenalin park Novi Bečej, prva 3 gledalce koje se budu nama pustili poruku sa nazivom vaše emisije, one će dobiti 3 pojedinačne aktivnosti, to jest da biraju bilo koju aktivnost koju žele da rade i to će biti besplatno. Tri akreditacije, tako za 3 pojedinačne aktivnosti i naravno
spremili smo za vas jedan mali poklončić, to jest pošto ste nam vi pomogli, stvarno izašli susret, vama želimo da odelimo jedan celodnevni, jednodnevni boravak, da provedete s nama, da dođete i da budete s nama i tamo. Da isprobamo da se oprobamo svim aktivnostima. Pa morate, znači to mora pod obavezno, morate probati da vidite šta je. To ćemo naravno i hvala na ovom poklonu i na znaku pažnje. Nema čemu. Da mi se nadamo da će ove godine biti dosta posjećeno, da će eto, veći broj novobečejaca se odlučiti da se oproba ovim sportovima koji su inače mnogo skuplji, eto sad prilike da se probaju o ekstremnim sportovima i naravno sad prihod ide u humanitarni svrhu, što jeste poenta cijele priče. Aleksandar, hvala ti na izdvojenom vremenu što si bio gost u našem studiju. Evo, vreme za našu emisiju polako ističe. Mi ćemo naravno doći i hvala ti još jednom na ovoj akreditaciji. Nema čemu, hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna emisija Aktivizacija. Ja vas pozdravljam, vidimo se za 7 dana u isto vreme, na istom mestu. Prijatan vikend, hvala na pažnju. Doviđenja.